Može. Može. Dobar dan. Danas je 31. maj. Ja i moj kum Čolić smo bili po paketne rojeve. U Oparić kod Jeftića, Dragana Jeftića. Paketni roj izgleda ovako. Tu se nalazi 1,2 kg pčela, bar bi tako trebalo. I dobili smo maticu u kavezu sa pratiljama. Matica je ovogodišnja i obeležena je zelenom. Sad ću da vam demonstriram kako se naseljava košnica paketnim rojem. Skinemo prvo krov, skinemo zbeg i stavimo u košnicu 5 ramova sa satnim osnovama. Satne osnove izgledaju ovako. Prvo što ćemo da uradimo, to je da nađemo prskalicu sa sirupom, da bi malo navukli pčele, odnosno da bi pomogli. Mi ćemo svaku satnu osnovu da poprskamo šećernim sirupom. To će da potraje svega minut. Radimo čisto malo navučemo pčele da krenu odmah na satne osnove. Jedino što nije dobro za ovaj dan je što ovaj veter duva i ometa nas. Temperatura je negde, koliko je bila tako? Oko 600 stepeni trenutno. Sljedeći potez je stavljanje matice sa kavezom. Za to nam treba jedna čačkalica i ovaj plastični kavez sa maticom i pčelama pratiljama. Sasvim prosto ga stavljamo i imamo ovde već. Stavimo ga između ramova, približimo ramove i što se tiče matice, to je sav posao. Sutra ću da skinem jezičak sa one pogače da bi pčele mogle da isteruju. Sljedeći korak, uvek priđe malo bliže da vide, da se vidi. Taman ima mesta u košnici da se cela kutija sa paketnim rojem stavi između. To izgleda ovako i s tim je stvar rešena. Uzmemo skalpel koji ne znam gde je, ali naći ćemo ga. Evo ga ovako. I skalpelom samo otvorimo kutiju. I spustimo. Evo, pčele jadne, gladne, već će da izleću. Odmah ga poklopimo od pregradnom daskom i one će da se skupe oko matice. Ovaj veter krajnje ometa posao. Kad smo završili taj deo, ostalo je prehrana. Sipamo sirup i to će sljedećih 10 dana da nam bude otprilike jedini posao kojima ćemo i pokušati njima da pomognemo. Evo, sipnemo pola litra sirupa. U plastičnu hranilicu. Zatvorimo hranilicu. Stavimo krov. I time je naš posao sa razrojavanjem završen. Sutra ćemo da otvorimo leta u širini da mogu da prođu 2 pčele i onda samo sve zavisi posle toga od samih pčela. Od nas ništa ne zavisi. Hvala na pažnji.